Idemo sad napraviti jedan super smoothie. Stigao mi je novi blender NutriMax, pa da vidimo kako on radi. Stavit ćemo jednu bananu, par badema, zob, goji. Goji jako volim i lijepo mi je za slavi sve. Mango, papaja, ne znam ni šta je to, neki miks. I mladi špinat. Malo vode. Evo ga. Imamo i ovo čudo, tako da samo zatvorimo. Spremna sam za polazak. Super sam odabrala sastojke.